E, tako je to bilo nekada u Barutani, u Omenu, u industriji, u način klubovima, brate, po Beogradu. Munja eventualno zna koliko je koštala vutra tada, a da mi nastavimo gostovanje. Da mi nastavimo gostovanje. E, uvela me osa pre neki dan. Nema veze, brate, njoj je gore, brate, ti izbio u Černobilu. A nije mi ostavila ovu žalku. Pa zato i nije te, žao, spalila se žalku. Što si drugu ljubav dao i tako. Ja koja sam ona jedna reč, jedna pesma, reči, tvoje reči su mi medi žalka. Znaš ono, žlica u šolji čaja. Ne znam ništa. Mica, molim te, zumiraj ove likove, pogledaj ti kako su oni obučeni. Aha. Oka. Vidio. Ona vidi više likova u tebi. Što bi rekao, evo ovaj brije Arafat. Zumiraj, Res Televizija, reprezent. Dobro, e, čekaj, brate, za kraj. Vidi, ja sam ovde, ja tek sad gledam ovu košuljicu, pošto ja dolazim na posao Lađare. Lađare. Ja ne gledam. Vi, ovdje je bilo tu par klipova vaših 15 njenih spotova, ali nećemo slušamo druge ljude, brate, hoćemo da vidimo nju. Bolje da si ti u kadru ovdje nego tamo na sekundu u nekom spotu. Tako je. Iskreno. E, tako da mora će... Ti kad se izlačiš. Mora će neki novi spot da padne. Ne, ne, pa ja sam... Pašće. Izvini, molim te, ali ja mislim da je mnogo bolja priča o vas dvoje u gostima. I ovaj punk i ceo tekno fazon, mislim da je to mnogo privlačenije nego sad Khaled Bešlić ono i... Ja se slažem. Sram te bilo. Jao, ljudi, e, hvala što ste gostovali u Špicu. Hvala tebi. Dođite nam opet i ono, ljubi vas džus, ono, e, gdje god hoćete. Tamo gdje niko nije, vrat. Tamo gdje niko nije. Ljubit će kad džus. Pa jebate, pa čekaj bi, pa ja ovu košuljicu ne može više ovako. Idemo Marina, prilog reklame i vidimo se sutra, brate. E, a Candy, Panda, Munja... Ništa, hvala ti, brate. Idemo, eto nas brzo. E, brate, šta? Nikad ja ću pričam, majte. Pa, tako je. Ja da se znao, ja bi od početka došao, brate. Brate, nikad nisam voleo rastanke, nikad nisam voleo rastanke. Ma pusti prilog, pa dok ne bude, brate. Molim te, brate. Jedan divan dan. Ja vas puno pozdravljam ovom prilikom, pozdravljam i moje dragi kolege u studiju i njihove goste. E sada, iako su došli i lepši dani, nekako su se otvorile razne stvari, nekako se život vraća u normalu, čini se da i dalje postoje ljudi koji imaju previše vremena u svom životu, koje provode za mobilnim telefonom ispred nekog ekrana i na društvenim mrežama. E sada, sve bi bilo u redu da to svoje vreme koje provode na društvenim mrežama koriste za neke lepe stvari, ali nažalost to nije slučaj. Tako da smo u poslednje vreme stvarno imali prilike da čitamo mnoge neke stvari koje ukazuju na taj cyberbullying. Dakle, ljudi maltretiraju silne neke ljude preko društvenih mreža, nalaze za shodno da mogu da im se obrate, da im kažu nešto ružno i da im prete. E sada, više o svemu tome ja ću popričati sa mojim dragim kolegom novinarom Markom Pantićem, koji je nažalost imao ne tako baš prijatne iskustva sa upravo ovom temom. Dragi moji, hvala ti što si pristao da pričaš sa mnom. E sada, zanima me koliko često zapravo si ti imao te neke momente da ti neko tako piše i šta se to zapravo desilo najskorije da si ti onako baš se iznervirao? E, hvala ti puno na pozivu i drago mi što mogu da pričam baš o ovoj temi, jer nedavno sam, kao što si sama videla na svojim društvenim mrežama, objavio jedan snimak upravo da bi postakao ljude da taj višak slobodnog vremena, mada sam ja to nazvao drugačije, to su za mene ljudi koji nemaju svoj život pa pokušavaju da uređuju moj, da usmere na neke druge stvari. Kada je upravo pitanje to, kada sam poslednji put nešto ružno se dogodilo, može se to čak dogodilo i u ovom periodu dok ja i ti pričamo, jer shodno time svi znamo da je kod nas jako popularan reality show Zadruga, u kojem se ja i moje kolege svake subote pojavljamo, i ne samo subote, nego kad god su povodi, i samim tim izgovorimo možda nekada što će tamo nekom fanu, nekog reality učesnika, nekada zaista... Evo, vidiš kako je mali stanak. Zaista zasmetati i kako će odreagovati. Situacija koja se dogodila meni, ne mogu reći da se dogodila konkretno meni, jer poruka koja je sporna, koju sam ja prijavio nadležnim organima, odnosno Zavodu za visokotehnološki kriminal, stigla je našem kolegi Darku Tanasijeviću, i to pre nekih, eto, skoro 3 godine. Znači, to traje.
konkretno pričamo za tu poruku, ali naravno mi, kažem ti, svakodnevno dobijamo razne poruke, ima tu i poruka pohvala, ali moramo reći da 80% slučajeva su poruke fanova ako izgovoriš nešto što se nekom tamo nije dogodilo. Te večeri kada je stigla ta preteća poruka, ja ću je tako nazvati, ja i Darko smo kao i svake subote dok pregledavamo direct message na Instagramu ili Facebooku, nasmijeli se kao još jedna u nizu. Međutim, nisam siguran, mislim da je koleginica Milica Krasić, kada je Darko pokazao narednog dana poruku, ušla na taj profil i tada zaključila da mi nemamo posla sa osobom koja je, ne mogu reći normalna, ali da ima neki zdravstveni problem. Tada smo istražili, na njegovom Facebook profilu su tada bili okačene razne sudske presude od kojih je on baš iz tih razloga svog zdravstvenog stanja bio oslobođen. Kada je pretnja koje su konkretno bile tada jeste da će nam se čupati grkljan, vaditi zubi i ostalo, nije ni malo naivna. Pratići taj profil naredna dva dana provališ da je čovek uvijek negdje u tvojoj blizini. Ili ti to sad psihički dođe da on izbjavi, evo recimo, ti sad radimo ovde, ja uđem njegov profil i vidim da se on slika kod skupštine. Čekaj, znači to je... Razlika 200-300 metara od mesta gde se ja... Gde znači on zapravo i prati, sada, to nije sad samo... Da li je nas pratio, mi to nismo utvrdili, nisu utvrdili nadležni organi, jer on je bukvalno priveden nakon prvog dana, nakon što smo ja i Darko svako na svojoj opštini podneo prijavu. E sad tu dolazimo do druge strane, dolazi dan suđenja. Ja dobijam poziv gde odlazim u Palatu pravde gde ću dati svoj iskaz i ispričati šta se dogodilo. Zbog cijele situacije sa pandemijom koronavirusa i sami znate kako se sve odvija, nemamo mogućnost kontakta, znači tuženi, okrivljeni i ostalo. Ja sam ispričao šta se dogodilo. Da bi me sudija tada upitao da li ja želim da čujem razlog osobe koju sam ja tužio za to, eto da kažem, to neko uznemiravanje na društvenim mrežama, želeo sam jer me baš zanimao kakav je to tip osobe. Kakav je to profil? Ono što ću ja to sad stvarno zamoliti, vašu televiziju gledaju stvarno mlađi tinejdžeri svi tim danima, nemojte dozvoliti da vam niko bude uzor ili ti da živite njegov život, a da vi sedite kuće da on tamo uzima neki novac. Znam da će vam možda biti isečeno, ali znaš kakav sam ja, ćutati neću. Izjava koju je gospodin, naravno osloviću ga imenom i prezimenom jer sam to uradio i na svojim društvenim mrežama, Robert Kovač izjavio jeste da je on u periodu tog 20. nekog septembra 2018. godine, početak zadruge 2, u subotu u 22:35, na moje pitanje postavljeno Luni Đogani, da li se stidi postupaka iz zadruge 1 za koje svi znamo šta je bilo, na što je se kolega Darko da li nasmeo ili obacio, pa što bi se stidala, njemu je taj naš dijalog u tom trenutku jako zasmetao i tada smo dobili spornu poruku, ali vrhunac svega, gde sam se ja nekako onako osjetio u tom trenutku, bože zašto mi sve ovo trebalo, jeste da je čovjek u svojoj zvaničnoj izjavi, gde je pretio meni i mom kolegi, koje kakvim, eto, moram reći, budalaštinama, izgovara rečenicu, ali ja više nisam njen fan, jer je ona mene u zadruzi 3 razočarala, zbog svađe sa ocem majkom, zato što se udala za Marka Miljkovića, zato što očekuje njegovo dete. Osam, izvini da te ja sad prekinem, nebitno je, uopšte ko je čiji fan, ti si prosto novinar koji je došao da radi svoj posao. Ali upravo to ti kažem, znači, promenilo se mišljenje sada, da li zbog tog suda ili šta god već, gde sam ja stvarno ostao zapanjen onom čime što je meni sudija u tom trenutku pročitao. Ja sam tada rekao sa svojim pravnikom u sudnici, morao sam da se izvinim gospodinu koji je sedao na mestu u sudiji i rekao, meni je sad stvarno jako neprijatno, jer vi ste ipak studirali mnogo jači fakultet od mene, da vi morate da slušate ovakve stvari. Stvarno bih iskoristio ovu priliku da pozovem sve mlade ljude da svoje vreme na društvenim mrežama iskoriste kvalitetno i da možda čak i naprave nešto od tih društvenih mreža. Moramo biti sigurni i jasni da su danas društvene mreže mnogo jače od bilo kog medija u bilo kojoj zemlji i na bilo kojoj planeti, gde jedna rečenica na društvenim mrežama možda čak neko može promeniti život. Razmišljajte šta govorite, kome govorite i kako govorite, ali to nekoga može povrediti ili vas dovesti u ovako neprijatnu situaciju u kojoj smo se mi našli, a koju smo naravno, moram ponovo reći, uz jako veliku brigu i, ajde da kažem, posvećenost MUP-a Srbije zaista uspeli da rešimo na najbolji da. Moguće. Odlična je poruka koju šalješ, a mene interesuje ti kada si dobio tu poruku i te sve poruke koje su, jel te, trajalo je to. Da li si se uplašio? Jer i sam kažeš, dakle, vidiš, on tebi prijeti, onda vidiš da je negde u tvojoj blizini. Nikad ne znaš kakav je to mentalni sklop, da li može nešto nažao da ti uradi. E, upravo, kada smo kod toga, ja sam pre možda 3 dana dobio poruku na, isto takođe na Instagramu, od Robertovog oca, koji je tamo napisao neke razloge, zamolio me da ja njemu oprostim ili ti sve ostalo. Kada sam pokazao nekim svojim prijateljima, oni su mi pitali, pa da li ćeš ga tužiti i dalje?
da, hoću ga tužiti i dalje iz prostog razloga. Ja se ne plašim, ja samim tim što sam odlučio da radim javni posao, svestan sam da može mi se dogoditi, evo imamo sad situaciju da je glumac pretučen zbog toga što glumi negativnog lika u seriji. Ljudi živimo u 21. veku, serija je serija, film je film, televizija je televizija. A život je život. E sada, ono zašto sam ja od samog starta želeo da se to nekako stopira, što pre ublaži, zato što možda mogu tebe sada dovesti u opasnost, jer ja i ti stojimo ovde i ne znamo da li je taj neki tamo gospodin može da se pojavi. Kažemo, ne prilazi. Ne prilazi, da. Ne znamo da li može da se pojavi i da nam nešto uradi. Znači, opet i ponavljam, ne plašim se toliko za sebe koliko se plašim jer ja imam jako puno prijatelja. Prvo, moja porodica nije deo javnog sveta, moja porodica nije u mom poslu i smatram da ne trebaju ni da budu do onog trenutka dok oni to ne budu želeli i dok možda ja to ne bih odlučio da je za nas ili za mene prava neka, eto da kažemo, prilika da se mi pojavimo zajedno u medijima. Tako da, eto, to je neki razlog čega sam se ja samo plašio, da možda preko mog Instagrama, Facebooka ne dođe do moje mame, sestre, komšinice, sazna možda gde živim, što možda zna, ali eto, to je neki razlog. Pa imali smo, ako se sećaš, onaj moment da je postala neka grupa koja je decu poznatih pratila i kačila na društvene mreže gde oni idu u školu, šta radi, tako da to je narušavanje privatnosti i može ozbiljno da ugrozi nekoga, mislim, tako da tome moramo stati na put. Tebi, dragi moj, puno hvala, ja se nadam da će se sve to završiti kako treba i da ćeš moći mirno da radiš svoj posao. Ne, radim i dalje mirno, znači ne, da se ne plašite, nisam ni u kakvim, eto, da kažem, specijalnim uslovima i time što se dogodilo, ali zaista želim još jednom da apelujem, pazite šta pišete, kome pišete, jer volim hiljadu puta da kažem, nikada ne znate kakva budala može da bude ta koja ste poslali poruku i da napravite još veći problem, zato iskoristite svoje vreme na društvenim mrežama da budete normalni, da lepo provedete kvalitetno svoje vreme, da možda podelite neki status ili neku pouku bilo kome ko vas zaista prati. Ne budete ovakvi, naravno, naučite da se ponašate u javnosti i svima će nam biti bolje. Odlična poruka, stvarno. Moram da dodam samo da se apsolutno slažem, dakle, sa Markom i da mu se još jednom zahvalim što je pričao. Dakle, budite pozitivni, širite pozitivu, dosta je više i nasilja i negativne energije i svega. Hajde malo da budemo onako ljudi i da budemo u fazonu da ono što ne želimo da se desi nama, ne radimo ni mi nikom drugom. Nadam se da ste odgledali, da ste shvatili pouku i uskoro se vidimo sa novim pričama. Do tada, ćao, ćao!